da čekamo da nam se Jovan Popović pridruži ovde u studiju. Kako li će sada Marini biti bez njega? Ušli su da pokažu da jedan brak može da opstane i veze između muškarca i žene, pa i u zadruzi. Eto, vaši glasovi su ih razdvojili, ali vidit ćemo, možda će i Marina biti sad aktivnija. Dok on ne dođe, ja ću vam reći da je na trafikama, na kioscima, najnoviji skandal, najčitaniji tabloid, paparazzi skandala, apsolutno svuda prate u stopu javne ličnosti, pa kažu da Lila, novi haos, da Lila imala aferu sa oženjenim. Juri je prevarena žena, znači od tog oženjenog žena, je li tako? Dobro. Spremila je osvetu, ne mogu da pohvatam više kad je reč o njima, kome je žena, koja je prevarena, gde je Dalila. Dakle, Dalilu Juri prevarena žena, a ona je spremila osvetu sa carem i Dejanom. Dobro. Dalje kažu, Dejan tužio Dalilu, a Dalila kaže, ljudi, stvarno, vidite, čim skandal kaže, to je tako. Dejan tužio Dalilu, a Dalila kaže, istražite malo što radi car. Dobro, dakle, nastavlja se sve to i van zadruge. Mirza Hamzić se oglasio i kaže, Kristijane, uzit ću ti trudnu Kristinu. Ni to da vidite, da ne... Eto, piše se o najpoznatijim javnim ličnostima, ko je koga ponizio na domaćoj estradi, gde je to bila Rada Milojlović, Aleksandra Prijović i razne javne ličnosti. I evo ga Jovan Popović, upravo ulazi u studio, zapravo izlazi iz automobila, ulazi u studio i... pozdravit ću ga, dočekat ću ga naravno ovde. Žao mi je što je to nije imao prilika da duže bude u zadruzi, ali nikad se ne zna šta će se sve dešavati. Pa dobroveče, Jovane, dobrodošle. Dobroveče. Dušice, uvijek ste prelepi. Hvala vam mnogo. Ja kad vas vidim, znači, pametni ste, verujte. Ako želite uvijek da budete ovako vitki i zdravi, gledajte Pink kanal pravi. Tako je, tako je. I nemojte da jedete slatko. Hvala vam mnogo. Evo, ja kažem, žao mi je što ste se razdvojili od supruge, ali mogu da vam kažem da kogoda je pričao vama, da vas je pominjao, evo, ja sam i malo predobila poruku, preneću vam kasnije pozdrave i kaže, jao, to je jedan predivan čovek i on i njegova supruga. Meni je samo žao, eto što ste ispali baš večeras, ali i tako je... Tako je bilo, tako su kazali glasovi. To je sudbina. Da. Nismo uspeli baš da vas upoznamo bolje. Kako mislite da će sada Marini biti bez vas? Hoće li biti aktivnija? Šta vam je rekla? Ja mislim da će biti aktivnija. Malo je ona u početku bila skeptična, ali sad, verovatno, kad je ostala sama, ja sam isto posavetuo malo da krene više sa crnim stolom, da se javlja, da priča, da bude malo aktivnija. Da. I mislim da će se snaći sad. Je li upoznala neke zadrugare, vjerojatno je trebalo malo vremena. I ko vam je simpatičan, ko vam nije simpatičan? Pa gledajte tamo iskreno, znači ništa lično. Nema ko mi nije simpatičan. Svi su nekako na svoj način, svako ima neku svoju životnu priču. Svako je došao tu sebe da predstavi onaka kakav je. Premda postoji neki malo da se foliraju, da su učili kući kako da nastupe i kako da bude. Aha, da malo forsiraju neke stvari, da. Dobro, ja ću vam dati papir i olovku da napišete pismo u kojem ćete imenovati vođu za narednu nedelju, a gledamo Jovanov profil. Hvala.